Emisija Be Cool. Vi gledate Jovana Markovića. I Anastasiju Lepoticu. U epizodi koliko se dobro poznajem. Ljubim vas. Ćao! Ili poznam svoju devojku. I... Cimerku. Pa iskreno, ja nikad ne odustajem. Zavisi zašto, da li ja to toliko, stvarno toliko želim. Mislim, ako su u pitanju neke životne stvari, su mislim, neki moji cilj, onda nikad ne odustajem. Ili, na primjer, lupim neke banalne stvari, ukoliko mi se svidi neki dečko, bit ćeš moj, znači, kraj. Ali, na primjer, ako nešto dovoljno ne želim, onda je to prvo, bukvalno. Tako da, zavisi koja je situacija, zavisi od toga šta je u pitanju, da li ja to stvarno toliko želim ili ne. Ali u suštini stvarno nikad ne odustajem. Mislim, u sportu sam 6 godina bila, trenirala sam karate, tako da sam nekako naučila sam to kroz sport. Pa na ovo pitanje ja znam što je odgovarala. 100% nikada ne odustajem. Dobro, ali reci realno. Pa, realno nije tako, znači... Kako? Ali ne, ali kaži za nešto što stvarno onako želim. Jovan, ajde od banalnih stvari, kad te molim da se slikam. Ja dok ne dobijem to, ja neću... Ma kako bre tvoje slikanje, bre? Jovan, ajde realno. Znači, ako ono mi ustanju da će se cijel dan sjedi i gleda ovako u telefon i da je boli uvoz sve. Jovan, znači kako da ti laže? Neće, ti nećeš ne, on da... stvarno laže. Ja lažem. Dobre, naljutit ću se na tebe sad stvarno. Brate, nemoj da izmišljaš tako neke stvari. Nemoj da izmišljaš, znači dobro iskreno. Znači, ovaj. Nije tačno. Ovako, 100% je, znači kažem odgovorila da ona nikada ne odustaje. Aj, za nešto što stvarno želim. Ne, ali za nešto što stvarno želim. Odgovori iskreno. Za nešto što stvarno želim. Onako, ne sad ne znam neke banalne stvari, lupam, neću da perem suđe pa me ti moliš 5 dana, nego onako što nešto stvarno želim. To stvarno ostaje. Hoću ti da pereš suđe, samo kad nam neko dolazi u stan. To je istina. Da, slažemo se. Zato kažem, znači ona je 100% odgovorila, jel te, to tako. Posljednje. Pa, znaju si moj prijatelj, ali ti bi očekala nije baš 100% tako. Pa dobro, Jovane. Pa dobro, šta? Laže, rekao sam. Ja sam to sve radila, šalim se. Pa sve bih uradila, od tih stvari sve bih uradila. I afrofizura, i mrežne čarape, i usta, sve bih ja to uradila. Mislim da jednostavno, ništa to nije baš onako... Mislim da jednostavno od svih tih ponuđenih stvari ima mnogo gori koji sam ja uradila, tako da ti to su mala maca, mači kašel. Šalim se, ali usta, što da ne, mislim da svaka žena treba da radi na sebi, da promeni neke stvari koje se možda ne sviđaju. Jednostavno, mislim, ne treba da izgleda sada ni kao, ne znam, ti je na iPhone lup, mislim, ti je jednostavno svi dobra, ali mislim da je to mnogo, ali kažem da je dobra estetska operacija, sasvim okej. Okay. Što tiče mrežastih čarapa, uz neku zimu, uz neku suknju, lepo, baš ide. I afrofizura, nosila sam, tako da ludačko mi stoji, meni je afrofizura idealna. Znači, da li ste mi pitanje samo tako? Ovako, na sasvim na želje da izgleda kao Soraya. To je laž, ovo je stvarno laž velika. Onda bi, da se razumno, nosila mrežaste čarape i ako imate jednu šipku da je date, igrala bi, nije to problem. I šta je prvo je... Ovo je stvarno laž. Afrofrizura, to su te ne lopne, to sam ma, radila. Ma to je lagano, to ali, znam ali, da bi. Ali, dobro, to sam sve radila, ali kao od svih tih... To si sve radila? Pa ne, nisam ništa radila, ali kažem ova dva radila. To sve što sam radila, ti si radila. Ali dobro, ali bi to uradila, mislim, ono ništa nije strašno. Pa to, pa ja sam rekao. Pa ajde, kao šta bi ti po tom mišljenju? Pa, pošto svaki dan pričam ko ćeš da uradiš, reći ću grudi. Joj, znači to! Želi da uradi usta, dobro. Malo nos da sredi, ako može kosu. Dobro, uglavnom da ne liči na sebe. Ovo znate, ja ne znam da vas gledate Zadruga, ali mi to pratimo. Ako znate ko je Maja Marinković, sve mi jasno. Joj, Bože, ostano, sad je tako izlupao. Aha, nisam izlupao, to je ali istina. Ali ja nikad ne bi, možda sad, eto, leto, pa šta, kao, ajde. Reci. Leto. Pa leto, pa kao ne bi možda umrežao se čarape, to bi više zimi kao možda. Ti nisiš umrežao se čarape u šorc, brale. To nikad ne, sad letiš uz šorc. Pa to su umrežao se čarape, to su ne bušne, valjda, koliko pa, ja da, znam. Pa da, to je in, to je lepo, naprimer, znači farmerici i tako to. To je bio trend okay. Pre 20 godina. Pa dobro, ali okej, okay, može da se iskombinuje. Da, može. Da. Ništa, meni cimerku. Pa iskreno, ja sam veliki paničar. Tako da i to sa vratima, za šporetom. I mene moja mama prvo zove 10 puta, Anastasija, jesi ugasila televizor, jesi ugasila sve, jesi ugasila sve aparate, zato što da se ne bi zapalila slučajno i dešavalo se to. Tako da to isto radim.
po mreži, da vam ne kažem Instagram, Twitter i tako to, vršljam ja to i preko dana i preko noći i uveče kad spam i to isto radim. I, ali mislim da će Jovan odgovoriti to prvo. Zato što on mene stalno smara kako ja držim stalno telefon u ruci, kako, tako da ja mislim da će to odgovoriti. Ali ja da kažemo to. A što je još bilo treće, to je da stavljam, da, to, znači kremice, maskice, ne znam, baš ne mogu da se odlučim, ali ajde da kažemo, pošto znam da će on odgovoriti da vršljam po telefonu, ajde to da kažemo. Također na ovo pitanje kao na prijateljno bih rekao sva tri odgovora, da se razumemo. Znači, ona se plaši da spava sam u sobi, iako se zatvoreno, se zaključeno, prozore mora da zatvori oveće, da je slučajno neki miš ne uđe kroz prozor koji je na trećem spratu, ali dobro, nema smisla. Plaši se lopova, ne smije da gleda one emisije gde se o tome radi, onda krene da plače, da kuka, da vrišti. Čekaj još. Pa plašljiva sam, paničaš. Da, to jeste. Krastavce, baš ne se... Maske. Ali misli se na maske. Na pa ne svako večer, ali ima tako njenih trenutaka kada ona hoće da bude lepa, kada hoće da napravi spa večer, pa mene tera da to isto radimo. Da stavimo maskice. Da, kuva zeleni čaj, da. Detoks, razumete? Onda sve nema silne kreme, pa kad se nam... Kad namožem to sve, to isto i radim, ali realno najviše društvene mreže, to bi sigurno odgovorio. Pa kao, društvene mreže jeste, pošto ono, rekao sam blej na telefonu, bukvalno 24 sata dnevno, ali ne bi to rekao u smislu zato što to radiš svaki božji dan. Rekao bih, hajde pre kao proveraš vrate 5 puta da su zaključili. Ne, nije. Više sam na društvenim mrežama. Ali dobro, ali sva tri. Da, pa ali dobro, pod jedan to ništa. To nam dolazi u obzir, po dva isto, ni po tri, nego po četiri, da ga ubijemo lepo, pa ćao, prijatno, doviđenja, nisi zaslužio, mislim, posle ovakve ribetine da ti varaš, to stvarno, to bi stvarno ne bi imalo smisla, mislim, ajde, realno da gledamo, stvarno nema smisla, ali da kažem, ajde da je pod tri, ma da ne bi ja tu ja ništa radila, dovoljno on sam sebi radio što je mene izgubio, da se mi razumemo, tako da, ajde, mislim, ok, neke žene možda misle da je ovo prvo i drugo kao ok, ali mislim, po mojom mišljenju, da je to stvarno suludo i da se razmišlja, ali pod tri je onako najbolje, tako da ćemo pod tri reći. Mada ja sam više za ovo moja četvrta. Na ovo pitanje vam nemoj dati odgovor. Jer ovo pitanje je mnogo čudno, ovo te. Šalim se, ne, ono nijedno u Twitter stvari ne bih uradila, ono bi odmah otišli prevarila i njega. Ovo, dobro, to je laž, ne bi to nikad uradila. Pa kako nisi to uradila već? Što lažeš? Laži, uradila je to. Pa ajde reci, ajde, a što sam nekada? Nikad dečka prevario. Kako si za mene rekla da ja jesam prevario djevojku, znači nikad to što ne radio. Ne, ali dobro, šale, to ne, on sam se šalio. Ne, stvarno, realno, stvarno, ja nikad ne nisam bila prevarena, da ja zna, i nikad nisam prevarila dečka. Lepo čovječe, raskinem pa ga, pa imam koga želim da imam. Ma nemojte svetiti, molim. Pa nije, nego stvarno jesu tako. Ma gospođa Anastasija. Nisam, ali možda kažu da sam varala. Znači, što je to gore provokativno? E, ali, ajde reza, ovo stvarno, ovo je bezobrazno. Nije bezobrazno, ne, nego, on je to sve uradila, da se razumemo. Znači, nema tu šta da se sjeće, istina. Ne, stvarno, nikad nisam... Ti Jovane, stvarno, ti hoćeš da spavaš učeras napravo. I ti isto. Ne, znači ovako, ona... Tom dečku ništa ne bi rekla, ja sam to rekao. Znači, ona bi odmah tišla da ga prevari isto, da mu vrati isto merom. Ne, to uopšte stvarno nije tačno. To stvarno nikad ne znači. Ali, to je moje mišljenje. Dobro, ok, to je tvoje mišljenje, ali očekavno da se mi ne znamo. Pa je to, pa pusti me da kažem. To stvarno nije istina. Znači, rekao sam, 100% bi to uradila. Ne, znači, ja to mogu sad da... Ubila bi ga pre nego što bi... Ne, ne bi ga ubila. Da, ubila bi ga. Ne bi to uradila 100%. Znači, rekao sam šta bi uradila, 100% bi otišla ona njega ili ovako, uzela bi, slikala bi se. I da sam te pokazala svoje atribute malo više, nego što njen dečko voli, i onda bi to okačilo da on vidi. Ne, ovo stvarno laže. I onda bi on bio ljubomoran, pa bi on njegu slao poruke, molim ti nastavite. I tako to. Ovo stvarno veliko. Nije. Pa to si već uradio, ne sve si ja. Tebi dečko prevario, ti si odmah njega. Ko je meni dečko prevario? Pa valjda znaš, neću da sad da kažem ovdje javno. Znate kako, jedan dan ja mislim kao tri dana svadba, to da se puca, da zna na koje se udaje, to ja jedan dan mislim. Drugi dan kao plaža, samo kumovi, tako nešto elegantno, to super. A onda kad bolje razmislim, mislim jednom se udaje, brate, slatki pa nek puca, jednom se živi, pa neka bude to tri dana
kod pod C, tako da ćemo to reći. Mada ja sam više tako nekako kao Justin Bieber i ova njegova. To mi isto bilo cool, kao nekako neka plaža, nešto tako slatko. Ali to možda neka veritba bude. A svadba, onako seljački, što se kaže. 3 dana i 3 noći. I Džani da mi peva. Pa Nastasija voli taj... ispraška. Sad bi ja nešto tu rekao, da moja draga Cimerkvica voli taj luksuzan život, kule, vile, gradovi, skupa kola, skupa odeća i tako to. 100% izabrala treće, znači mogu da dam glavu za to. Mislite da bi ova persona ovde htjela da... Šta, krugu da praviš? Porodice. Kakav tvoj krug porodice? Rekla sam možda, neka to, nekad mi to padne na pamet, kao, kao kumovi, tako to, pa kao ti, da, plaža. Ti joj da si tako da lažeš? Bro. Ali plaža neka i tako to, nešto kao Justin Bieber. Kako se ženio? Stvarno ne pratim Justin Bieber, pa ne znam pa kako da. Sam ženio, ne interesuje me. Ne bi to 100% radila, znači ona sada može, otišla bi u, ne znam, Hyatt fazon i zakupila bi tamo ceo hotel za cijelo njeno društvo, za cijelo njeno ekipu i ostalo se stvari. Aj za kunje se nije tako, ajde reci mi. Ne, nego kažem, nek puca, nek, da. Nek crknu duš meni, nek crknu duš. Da, možda. Pa pravo sam, eto, kraj. Bila je ova emisija Be Cool. A ukoliko vam se dopao naš video? Lajkujte ga i prijavite se na naš YouTube kanal. MFI Production. Naredna epizoda uskoro slede, ljubimo vas. Šalili smo se u ove emisije, da se razumemo odmah. Ćao. Ćao.